Znači, vi ste za par sati napisali ovu knjigu, a piscima bi trebalo sa ovim brojem strana Nekoliko meseci. Ajde sad poređenja radi. Koliko je trebalo da napišete knjigu od 200... 80 stranica. I ono što mi možemo sad da kažemo, nama je trebalo mnogo kraće vreme, zašto smo se koristili, kao što je Dragan napomenuo, partnerstvo sa veštačkom inteligencijom. Konkretno mogu da kažem vašim i našim gledalcima i vašim, da govorimo nekoliko sati. Znači, vi ste za par sati napisali ovu knjigu, a piscima bi trebalo sa ovim brojem strana nekoliko meseci. Dakle, na prvi pogled, to deluje kao potpuni paradoks. Dakle, drugima deluje, pa to je neverovatno, veštačka inteligencija to radi mnogo brže, efikasnije i prostije. Sad tu postoji jedna, da kažemo, caka, vrlo bitna tehnička. Ako pogledate, mi smo to uspeli da uradimo za 2 sata, ali samo zbog toga što su resursi koje smo mi koristili preko kompanije Anthropic su enormni. Dakle, mi smo u stvari zauzeli njihov veliki kompjuter. Zauzeli su otprilike resurse koje su slični data centru u Kragujevcu, verovali ne. Inače, to je debelo koštalo kompaniju Anthropic. Oni zbog toga su primarani iz komercijalnih razloga. Moraju da nam daju jeftinije. Ja ih plaćam $200 mesečno, što je najskuplji plan, ali opet oni imaju enormne gubitke. Ako pogledate te kompjuterske resurse koje smo zauzeli i koliko energije je potrošeno za to, to je u stvari 20 vati. I ono što je fascinantno, ako onda razmislite, pa čekaj, tih 20 vati, rečima, veštačka inteligencija tu radila sa nama veoma brzo, ali samo zašto smo mnogo potrošili te struje i svega toga. Ono što je nevjerojatno, ispostavlja da je cifra iste, 20 vati. Isto 20 vati? Jer to beše na sat, 20 vati.